dobrodošli u moj novi video, konačno posle 2 meseca, konačno nešto novo postavljam. Bila sam na Havajima, sad ćete vidjeti kako je bilo savršeno. Sam došla do toga šta je trebalo da bude da bi uopšte došli na Havaje. Prvo, Havaji se sastoje od nekoliko ostrva, ja sam bila na Oahu. Oahu je najpopularniji među turistima s obzirom da tu je ta Waikiki plaža i Honolulu, to ste sigurno gledali u onim serijama koje smo svi gledali, jel? Kući kad smo bile mlađi. Drugi put da sam bila na Oahu i prvi put kad sam bila, rekla sam vratit ću se, ovo je pravi raj na zemlji i zaista jeste. Mada su se stvari dosta promijenile sad zbog ove trenutne situacije. Tako da bi otišla tamo morala sam da se testiram ili da imam test, odnosno da imam vaccine card. Test je bio $125 na aerodromu, bukvalno sam dan, dva pre toga. Pošto je test morao da važi 72 sata pred poletanje, pred ukrcavanjem u avion, morala sam da radim test na aerodromu, otišla sam tamo, trajao je 5 minuta, jako brzo i testovi su stigli online na moj e-mail koji sam trebala posebno da uploadujem kasnije na zvaničnu stranicu za Havaje za travel, odnosno putovanje. Ono što su dodatno uveli 2 dana pred moj let jeste da na Havajima su napravili te restrikcije, odnosno vaccine mandate. Napravili su restrikcije da ne možete bez svi tih dokaza da ste ili vakcinisali ili negativni test, ne možete da uđete ni u kakva zatvorene prostorije, u smislu ne možete u restorane, bioskope i tome slično, mada na Havajima sve stvari su otvorene, tako da uopšte mi ništa nije trebalo. Da smo prošli security na aerodromu, bukvalno samo smo pokazali, ušli smo u neki red koji je baš bio podugačak, gde bukvalno treba samo da pokažete da imate negativan test ili da ste vakcinisani i dobijete narukvicu sa kojom kasnije kada sletite na Havaje opušteno prolazite, ne čekate nikakav red, samo prođite jer se vidi zbog te narukvice da ste uradili sve što treba da uradite i to je to. Kabriolet, jer je to stvarno savršeno ostrvo za kabriolet. Evo, verujte ljudi, baš sam gledala nešto kola za Los Angeles ovde da imam konačno kola u Americi i definitivno sam razmišljala o kabrioletu jer je LA savršen za to jer je vrijeme uvek strava, uvek 25 stepeni do 30 stepeni cele godine, skoro nikad ne pada kiša. Tako i tamo savršen za kabriolet i to smo rentirali. Moram da priznam da cena kabrioleta za rent-a-car je skoro isto kao bilo koji drugi ekonomičan auto. Mi smo dobili mali upgrade da dobijemo malo jači i lepši. Waikiki plaži malo obilazili, gledali šta ima, odradili check-in, apartman je bio strava, apartman je bio Airbnb zato što su hoteli papreni, ljudi papreni i najbolje uzeti Airbnb. Stan je savršen pogled, 28. sprat, mene je malo bilo frka da stojim na toj terasici, jer se ja inače jako bojim visine, to je jedini strah koji imam. Danas smo odmah imali zakazano plivanje sajkulama, baš za moj rođendan. Sad to plivanje sajkulama je bilo da ste vi u kavezu, znači ukrcate se na neki brodić koji vas vodi neki pola sata u vodu, gde su oni ostavili kavez. Kasnije u grupama bude po 10-ak ljudi u kavezu, se spustite u taj kavez, držite se za njega i imate naočare za plivanje i disaljku i gledate ajkule koje su oko vas. To sam već jednom radila i htela sam da opet ponovim, međutim ovaj put je bila specijalna prilika i nisu baš bili uslovi koje sam ja očekivala. More je toliko ljudi bilo nemirno, toliko se brod mrdao, da smo mi svi u brodu polegali od mučnine, kao seasick. U početku bila kao ok, nije ništa strašno, svi ljudi su baš bili odmah loše. Međutim,
to traje i to vas pomera. Imam jako malo snimaka odatle. Imam malo nešto GoPro što smo snimali kad smo bili dole, ali ja nisam bila u stanju da snimam taj put do tamo i sad vidite ovaj kavez koji vidimo na sred vode. Dolazimo do toga, međutim i dok dolazimo do kaveza, ljulja se brod nenormalno. I ja prema što ću ući u kavez sam baš rekla liku koji tu radi, rekao jako mi je loše, najverovatnije ću morati da se nekako olakšam. I on mi kaže, bit će ti bolje kada uđeš u kavezu nećeš toliko osjetiti ljuljanje. Stvarno je bilo loše i sve vrijeme smo se mi mrdali sa svim tim ajkule ispod oko vas. Kavez je jako ljuljao i uglavnom ste unutra 10-15 minuta. Mi smo bili druga grupa, ja sam onako samo oko sebe gledala šta ako moram da se ispovratim. Cijeli kavez do broda, ja nisam mogla više da izdržim, ja sam tako morala ljudi da se potpuno olakšam, onako ajkulica oko mene, ljudi oko mene. Međutim, voda se stvarno dosta ljuljala, to je brzo nestalo, nije išlo ni na koga, ali ja u tom momentu nisam razmišljala ni o čemu, ja sam žela mi bude bolje, da se olakšam. Tako da je to bilo to. Posle kad sam se vratila na brod i jedva sam čekala da se sve završi, da dođem na kopno, da se smirim. Tako da, drugi dani su bili bolji. Tu je bila Turtle Beach, gde su uglavnom kornjačice. Međutim, ta plaža nije nešto najidealnije za plivanje. Lepa je da se vidi, ima deo peska, međutim ima deo da je kamenje, gde su kornjače koje su uglavnom tu hrane i ako ste dovoljno srećni da baš kad dođete na tu plažu da nijedno od njih izađe, kao što smo mi bili srećni, jedna od njih je izašla na te stene i tu se hranila. Ima nije dozvoljeno da bude na tim stenama jer je to njihovo stanište i ne treba ih dirati. Mi smo ih onako samo došli i videli, to je bio taj drugi dan, odmah posle Ajkula, kad smo se već našli na tom dijelu ostrva. Zatim smo obišli još jednu plažu, kao rock plaža, odnosno Waimea Beach. Ogromna je, sad ćete stvarno da vidite neke delove te plaže, stvarno je velika, prelepa je. Jedan deo poseban koji je onako, sad ćete da vidite kao račva se pesak i more i na poseban način ulazi i tu kad sam se snimala stvarno je bilo savršen moment i prelep sunset i baš sam onako uživala. Po tom velikom kamenu sa kog svi živi skaču, ja nisam skakala. Moja sestra, dalje sestra iz Banja Luke, je bila pre mene nedelju dana i rekla da se baš onako polomila i izlupala od tog skoka. Nekako nisam nešto imala potrebu taj dan da skačem i stvarno posle cijelog tog, da kažem, povraćanje sa ajkulama, nekako bilo mi je, aj samo da odmaram na plaži, da uživam, da se opustim i to je to, s obzirom mi je bio rođendan i tako da ja nisam skakala, ali to je definitivno plaža koja je prelepa. Oahu, odnosno to ostrvo, odnosno generalno Havaji, to ste sigurno videli na svim mogućim tablicama, imaju kao dugu i to jeste stvarno, koliko sam puta videla dugu da ne možete verovati. Kako smo sleteli, padala je mala kišica, čim smo došli na Waikiki, prošetali, onako bila je duplo duga, ne znam da li imam taj snimak koji vam stavit ću. Inače svuda, otvorim prozor ujutru, vidim dugu, tako prelepo je. Ono što moram da kažem, stvarno sam bila prezahvalna što imamo taj stan tu. Bukvalno je bio pogled i na brda s jedne strane i na more sa druge strane, onako vidi se ceo grad sa 20. smo sprata. Za neki 10 dana bio oko 1200 ili 1400. Obično računajte, znači to je za 10 noći, obično računajte oko $300 za noć, svuda ostalo, pogotovo u hotelima. Ovo je bilo poprilično ok, s obzirom smo imali kuhinju i takav pogled i to mi slično. Inače, vrlo papreno i skupo, ali Bože moj, ako pripremite se da idete na Havaje i definitivno se treba posjetiti. Ja mogu da kažem da su mi Havaji sad mnogo bliži nego iz Njujorka i planiram da posećam redovno, mada priznam da su zaista skupi i mnogo mi jeftinije izađe da idem do Majamija ili tako nešto, ali sam u Majamiju bila toliko puta i ne može se poredi zaista ova priroda i nekako opšta atmosfera i duh u vas.
hikinga. Išli smo posebno hiking odmah pored te Lanikai plaže. Nisam znala tačno šta je, to je za mene bilo iznenađenje. Penjanje je bilo dugo i onako čudno i posebno i morate da pazite kako se penjete, ali pogled gore je bio savršen. Na kraju snimaka sa drona, pošto smo uzeli baš dron i snimali, tako ćete sad da vidite. Krušljivike livade. Jedan od kratera, najpoznatiji je taj Diamond Head, da za to sam čula da tu ima jako puno turista i da pogled nije toliko fenomenalan kao recimo ovde, tako da mi smo se definitivno odlučili za taj Koko krater. Nakon tog kratera smo odmah dalje otišli na sledeću plažu da obiđemo. To je plaža, zove se Hanauma Bay. Ta plaža je najpoznatija za snorkeling, odnosno za ronjenje. Nastala u doba kad je postojao vulkan. S obzirom da je to zaštićen park gde se nalaze sve te ribice koje su stvarno zaštićene i one se onako ne boje kada ronite sa njima. Pokazat ću nekoliko snimaka, plaća se naravno ulaz, morate da rezervišete unapred 2-3 dana, bukvalno u 7:00 oni otvaraju online da rezervišete. Je velika botanička bašta gde vidite one poznate slike sa Havaja. Besplatno je da uđete, međutim, taj najpoznatiji put da se svi slikaju ilegalno je da se stane na njega. Dozvoljeno je samo koli.
stvarno obilazili sve i svašta, međutim u ovom videu neću stavljati sve te dijelove, možda malo neke klipove svih ostrva, neke plaže su baš prelepe i očuvane i tako dalje, neke su puste, negde tu dolaze samo ljudi koji žive na tom dijelu ostrva. Negde mi je cilj da možda probam da živim u Havajima nekih 6 mjeseci, da li će to ostvariti, ne znam, za sad mi je ovdje u Kaliforniji stvarno prelepo, jer Kalifornija je ogromna i svašta se obilazi. Molim vas, subscribe-ujte se, pošto planiram definitivno da vam snimam bukvalno svaki deo LA i svaki deo što ima okolo što obilazim, pa da vidite i deo toga, tako da planiram puno kontenta. Propušta na Havajima je sandbar. Kada uzmete kajak i da bukvalno dođete do tog dijela gde je sandbar koji kako se spušta nivo vode, taj deo peska izlazi napolje. Prošle put kad sam bila 2014. godine mi je bilo poprilično onako nisko voda. Ovaj put nije bila je malo nešto viša i vremenski uslovi su bili teži za pedlanje i sve, ali poseban moment i definitivno treba malo snage i kondicije. Kako sam bila, sam videla kornjače tu i bukvalno videla onako izbliza, baš su plivale pored mene, a možete lepo da ih vidite jer je voda niska. Obično, one su svuda oko vas, te velike kornjače, ali ne vidite ih zato što čim su malo dole u vodi, stvarno se ne vidi ili mislite da je kamen i onda se približite, ona nestane i one su jako brze. U tom momentu mi smo krenuli da istražujemo, ja sam se nešto glupirala, snimala i shvatila da je to jedna kornjačica i krenula da trčim za njom, međutim nestala je. I onda smo se vratili na kajak i pedlali dok nismo našli sledeći. Samo u jednom momentu vidite onako glavice izranjaju iz vode svuda i počnete da kapirate otprilike gde se kreću i uglavnom našli smo nekoliko njih. Nije nam svaka dozvolila da plivamo sa njima, ali jedna jeste. Tako da imamo baš snimke kako plivamo sa kornjačicom, ali nam je dozvolila. Ona vas vide i ako se osjećaju komfortno sa vama daće vam da plivate, ako ne, toliko su brze da nema šanse da ih stignete. Ali smo uspjeli bukvalno da plivamo, onako kako se to dešavalo, to je trajalo 10 minuta, sad ću vam ja ovdje pokazati neki kratak snimak. Ali dok sam plivala onako bilo mi je predivno i savršeno, zato što opet kažem, stvarno se trudim da u životu vidim što više i osjetim stvari koje nemaju veze samo s mojim životom, nego da vidim neki drugi svijet. Uživajte u ovim pogledima. Sam cijelo ostrvo i dalje istražujem, vozim se i hoću da polačim koliko je prelepo, ovo sam srećna i onako želim samo da vam preporučim da obilazite svijet što je više moguće bilo gdje da se nalazite. Svijet je toliko lep, priroda je toliko lepa i naše vreme na ovoj planeti Zemlji je ograničeno, tako da istražite što više.